I molim vas, zovite me mojim krsnim imenom. Kraće, a i lepše. Ljubivo je. Ljubiv? Taj sam. Da ne znam da ste ozbiljan čovjek, pomislila bih da ste neki slatkorečni vraskavac. Ja! Da. Kako ste mislili se inače vasipali komplimenti? A, pa nije bez razloga, nije bez razloga. Ali oprostit ću vam, znate, ja volim da idem na rolen često. Zaista? Ja ne. Ne? Ma kak? Evo, sinoć možda drugi put. Ali kakva koincidencija da se nas dvoje baš na roletu upoznamo. Život piše romane. A, i ne samo romane. Ono slikava predivne portrete. Evo ja, pred sobom jednu damu vidim. Mona Liza, verujte mi, crveni u Luvru, toliko. Sedi. Hoću. Čija ovo lopta? Alo. Gospođo, ja sam Mičer, gospođo. Jer se baš mali šutira. Ne! Izvinjam se. Znači nije vaša. Dobro, onda je naša. Hvala. Hvala. Da. Evo lopte, pa možemo da se igramo. Da. Mislite dok se čekamo da se oslobodi kabina. Ima nas još u banji. Niste sami. Evo, dajte, ja ću da počnem. Da. Pa dobro, drage dame, kažete koju igru želite da igramo, hoćete odbojku i ono klasično, doba cipke, sjajno! Evo, počinje. Opa! A ne. Opa! Da vam kažem, za doba cipke moram da se izvinete, ne da čušte. Ovo? To. Ali ja se plašim, lopte. Lopte? Da. Nemojte, molim. Bu! Ha! Ha! Jao! Dolazi u banju! Slušaj me dobro. One su... Be! Vidi ga ni ovaj pali na nosi. Sad čuvaj, bo puna banja turista, niko pali na nosi. One su dve dame u najboljim godinama. Pa da idemo malo. Čekaj, pa nemoj sad, mi slušaj da pravimo plan. Skoncentriši se, bre, kad ti govori. Ona je... Gospođa Grobica, udovica. Na računu ima... 25 miliona! 25 miliona, ako ti znaš koliko ima mene. Pa nemoj mene da džepariš, jesi normalno! Ja sam ti muž! Ne smo vežbali mi. Možeš druge sve, samo muža ne. Moj ljudi moj, 25 miliona. I ja, mora da napravimo plan tako, idemo na romantiku. Jao, što je lepa. Milina vas je gledati. Moja Mimi je malo sramežljiva. Pa, malo. Kad vidim sa svetske dame, ja sam samo... Devojka. Moja Mimi... Jedno umo mu je okrnjeno, to je sigurno nekoj borbi zaradio. Ko? A
ona je samo ono, reći, zubi ovako, gleda ovako, a njušku samo radi. A miš! Miš! Da. Miš! Iš! Iš, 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 iš! Pa nije on kokoška da ga treba. Jo, kako se tere, miš? Pa ne znam da znam, ja bih ga oterao davno. E, može ovako. Kako ste se samo sekli? Što ne ustrašio? Nije pokušao da vas napadne? Ma ne! A, svaka vam čast. Otprilike isto toliko ljudi. Ček, šta i mi bežimo od ovog munje? Pa bežimo, sreće, bežimo. Kako vidiš da smo živeli van sezone? Morao sam se pozanjiti. Jedini munje ima pare i najveće kamice. No, i šta ćemo sad? Ništa! Samo bez panike! Samo bez panike! Ovako, razlažem, da bežimo. Da bi zajedno, zajedno, da se ne odvajamo. E, da, ali treba nam prevoz. Treba. Gde je u ovo doba prevoz? Jaaa!